Pa čao ti, Mari. Ćao. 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 Evo me tu sa nekim Somborcima. Pa ćemo malo popričati šta to možemo da vidimo u Somboru, šta možemo da osjetimo, doživimo, jedemo. Šta možete da vidite u gradu, to je, na primjer, županija. Je li tako, županija? Jeste, mnogo lepa zgrada. Županija je. Od velikog istorijskog značaja, u stvari, za ovaj deo grada i za ovaj region. I ono što je zanimljivo je... A unutra ima slika neka, tako? Ima džinovska slika. Bitka kod Cente. To znam. Koji su morali da seku zid da bi uneli, pošto je toliko bilo ogromno da nije moglo ni na jedan ulaz biti. To znam. A to su pored i najveće orgulje neke. Jeste, to je tako, u crkvi. Tako, u Karmelićanskoj crkvi. Karmelićanskoj crkvi, znači to vam je odmah pored Županije. A tako da ako idete tamo, možete i Županije samo da se preselite u crkvu i tamo vidite slušali? Najveće orgulje. Jesmo. Da. Idemo redovno na nedeljnu misu. Ajde, važite. Pozorište? Dobro, pozorište. Pa, ne. mini replika Bečkog, pozorište, znaš što? Stvarno, da. Predivno. Mesto bukvalno na kom sam odrastao, nevjerovatno je, zato što ima 1000 nekih malih prolaza i tako to, možda se izgubiš u njemu. Kao staro pozorište sa onim tapaciranim crvenim sedištima, malom tom pozornicom. Znaš da ima slika Milana Konjevića koja se spušta? Jel? Da. Gde je? U pozorištu. Kako? Lepo jednom, od gore. U jednom od tih hodnika. On je pravio, kako se zove to, umjesto zavese da se spušta njegova slika. Galerija? Galerija Milan Konjević. Galerija, odmah tu, preko puta, tako? Tako da. Je. Negde ima oko 1000, ja mislim, njegovih... Radova, da. U pozorištu također postoji ovaj pozorišni maraton. Tako je. Koji je zapravo najzanimljiviji trenutak da obiđete Somborsko pozorište. A kad se jeste... Junu. Tako? Početak juna. 5 dana predstava po ceo dan i celu noć, dečih, odraslih, i lokalna i iz regiona. Od 8 uveče do 1, 2, 3 uveče. Tako da umjesto žurke ideš u pozorište, što je specijalno iskustvo. A imaš i svirke pored, između predstava. Tako da ako baš ne možeš izdržiti predstava. Vrlo, to si bila samo možeš i jesu na svirku. Šta nam kažu dalje? Galerija. Laza Kostić. Galerija Laza Kostić. Galerija pri kulturnom centru Laza Kostić. Koja opet domaćin raznim umetničkim manifestacijama, kao što likovne jesen, Somborski salon, ja još uvijek nisam bio. Tako, ko ne zna, zna Santa Maria de la Salute. Tako je. Laza Kostić je stvario, živeo da. U Somboru. Bio dosta ekscentričan, onako, imao je razne ispade, a i Sombor je često bio na neki način van okvira. Jeste. Znači, dosta vas je onako... Malo van okvira. Van okvira. Bio sam kod Berbera, se tako kaže. Tako da. Tako da vam preporučujem da odete. Bio sam sa gospođicom, fotkala me, imate na profilu. Mnogo sam lepo ispao. Nekad je bio super obrijan, sad ovo sada. Da, sada nisam, pa pitao sam vas. Pitao sam da se obrijem za video ili ne. Pogled sa Hotela Slobode. Hotel Slobode je sad malo okupiran. Jeste, privremeno. Da, privremeno i može da se uđe gore. Da, ne nešto politički nekorektno, ako što je okupiran. Dobro. Ali je super pogled, zato što super smo u ravnici i puca pogled na ceo grad. Bio ti na gore? Kad si posljednji put bio? Da. Kad si posljednji put bio u Somboru? nisam. Koliko često nisam dolaziš u Somboru? Koliko često dolaziš u Somboru? Dolazim često, sad sve češće i češće dolazim. Dobro. Da. Omiljeno mesto u Somboru. Znači... Kanal. Kenđija. Da. To nije Sombor. To nije Sombor, to je... A jeste, brate, to je Sombor. Dobro. Kako nije? Dobro, murali. Vidio sam par murala dobrih, fotkao sam se ispred nekih. Da, to su Lynch ti... i Artez radili za Terminal festival. Kad smo kod terminala, dođite tu sam nam... isto pozvan. Tako je, dođite nam Terminal festival, okuplja muzičare i umetnike iz cijelog sveta. I super je zezanje. Si ti bio? Nešto da dodam, mislim, zanimljiva je fuzija svega. Hvala. I nekako je... Relapa. Pa što se kao što je... Pa tako. Zato što je možda neki tu organizator. Kao Hvala. Što je i Sombor. Eto. Hvala. Naš somborski festival. Likovna jesen je umjetničko bijenale koje u stvari je pokrenuo Milan Konjević još davnih dana. Nisi znao. Da, i u stvari je ceo koncept bio da... To baš da... onda
dugo, dugo traje. Ne? Tako je, i u Stoliću je to kao ideju da dovede i prikaže radove najkvalitetnijih mladih umetnika u zemlji. I kada se dešava? Dešava se u oktobru. A što radite zimi u svijetu? Idemo na zimi svi svete. Zimi je malo Bela Bartok. Čekaj, imamo pre ulaska u zimu i idemo na svi svete, tako počinje zima. Aha, dobro, svi sveti. Svi sveti nam kreću 1. novembra. Svi sveti je omiljeni događaj u Somboru, iako malo obskurno, pošto je kao dan mrtvih, odnosno dan posvećen mrtvima, ali to prelepo, bukvalno groblja. A ja volim groblja, znate. Ja isto. Ja obožavam groblja. Ja. Znači, groblja su prepuna sveća. I cveća. I cveća. I okolo imaš kao gomilu nekih slatkiša, ne znam. A šta radite? Jel, kad posjetite te groblje, šta radite? Mislim, kao samo... Pa doneseš sveće, cveće, svetiš se svih pokojnih. I pojedeš kolač. Za njih. Tako je. Tako kad? Da u suštini... Ja moram da proverim nešto. Jel smo istakli? Moraš da piškaš. Šta volite da klopate u Somboru? Paprikaš. Ja znaš da spremaš paprikaš? Ne znam. Ti? Ja bi trebalo da znam, to je Ćale me učio. Tako da, u principu je to kao na muški. Ne smijem da kažem da ne znam. I volim paprikaš, ali u jednom trenutku mi ga bilo previše. Non stop smo jeli paprikaš, onda sam već bio po zonu daj da jedem malo roštilj. Ali, ali dobar nam je i roštilj. U Slonu je super roštilj. Volim da jedem ove džidžabidže na desolu, ovo meksičke te stvari. Ja volim i ovde na Serem Dudova da jedem. Eto. E, ovde smo klopali, da, baš je super hrana. Dobar. I super je ambijent, tako da, Sedam Dudova, obavezno, festival paprikaša. A, da, ima kotlić. Somborski kotlić. To je na trgu. To je na Ćelom trgu. Da, skupe se svi živi ikada i pravi to kao vaša, paprikaš. I onda imaš žiri, probaju ljudi paprikaš i najbolji dobije nagradu. Ali to stvarno... Pomislio sam upozorio, probaju paprikaš. Ne, ali znaš što zanimljivo je isto što su dvorci čini se da vole da jedu mnogo ljud paprikaš. Onda plačemo u tanjer. Znači, ali uopšte nije više uživanje, da, znaš, da. Nego je više komor. Da, da. Da, ali je to zdravo. Drugačije je od riblje čorbe, drugačije od perkelta, drugačije od gulaša, drugačije od svega, ovo je paprikaš somborski. Još nisam probao, ali subot... Sutra, tako je. Da, sutra. Sutra snimiš kako plačeš. Sutra snimam kako suze padaju u paprikaš. Ja, ovi picu, čoveč. Ovi čovek je ovo se navukao na pici, u art pici. Jao, sladoled. Koliko su dobro. A sladoled kod trovača? Pa to nisam probao. Dobro, eto, ja ću samo to da kažem, pa nek istraži ko hoće. Okej. Dalmatinski podrum. E, da, to je jedno super lokalno mesto. Dalmatinski podrum, da. Da, u jednoj prelepoj ulici koju isto mora se obiđe, koja je tamo na putu od Županije do pozorišta. Staneš, vince, domaće, lokalno. Tako je, ono, girice. Girice. I to je to. Cunja. Cunja, tako je. Šta je to? Cunja, bre, i semenke. Cunja, suncokret. Da, pečeni su suncokret, u tome smo odrasli. Da. Bukvalno izađeš, pljuckaš suncokret i tako sediš po klupama i ogovaraš druge ljude. A gde ste izlazili? Gde izlazite? Eto, sad to. Čuo sam neke glasi. To su promenile stvari. Teška priča, verujem. Izlazimo po Skype-ama. Šalim se. Izlazimo. Jer ne izlazi? Gde izlazim? Pa, mi malo slabije. Ja sad ne. Šta si rekao? A ranije sam se gurao. Čuo sam za Godo, za Zanzibar. Da, Godo, svirke, u Zanzibaru, ono, klub Zanzibar, tamo se stalno isto neka dešavanja prave. E, da, Šuma, priroda ajde. Je zapravo najgenijalnija. Jeste. I to je u stvari ono što bar mene vraća za Sombor. Nalazimo se na Velikom Bačkom kanalu, nalazimo se na 20 km od Dunava, nalazimo i možete se kupati, da. 15 km od raznih ostalih kanala, specijalni rezervat prirode Gornje Podunavlje, znači brda, šuma i života. Prelepo je stvarno, da. Sombor je bio treći na svetu grad po broju stabala na broj na glavu stanovnika. Da. Onda se to malo nešto proredilo. Sada bukvalno je bilo na glavi stanovnika to ti drvo. Proredile su se glave, ne. A i to je tačno. To Gornje Podunavlje, to ne govore za džaba da je to evropski Amazon, zato što evo ja sam bio pre 2 godine u Amazonu i realno dosta podseća. Wow. I ali stvarno baš je ludo. I nevjerovatno je da mi to imamo ovde i nevjerovatno je da je to i dalje netaknuto do te granice, to tako jest, da valja istražiti.
A, biciklovi? E, da. Kažete biciklovi ili biciklovi? Bajsovi. Bajs. Ono. Bicikl, bok te, bajs, pa da, bajs. Čmić. Da. Znači, čekaj, čmić je zapravo hoćemo li ići. Čmić bajsom. A jel postoje neki ovaj, ture po Somboru što se tiče bajsa? Da, postoje. Aha. Dobro imaš, da. Ne, postoje, postoje ekipe koje vode ture oko Sombora i oko prirode. Mm-hmm. I društva. I oko prirode. Ja o vožnja kanuima. Si ti vozio danas? Ja sam danas vozio pravi kanu. Ima dole na kanalu da se iznajme ovi nekako... Ja mislim da su to malo prilagođeni za ono sposobnosti normalnog čoveka. A danas sam vozio pravi kanu. Ima sam neku emisiju, izvrno sam. Stvarno? Da. Preživeo sam vožnju ovoga, ali onda kad je trebalo da izađem, mi je podvukao mi se ispod ovog mola. I onda sam samo ovako pao. Poing. Da. Ali kanuji ili kajak? Kajak. Kajak. Kanuji je malo širi i lakši i može tri osobe, dve do tri osobe. Čovjek sa dobrim balansom. Rika Jelena. Koja je trenutno? Koja je trenutno, znači kraj... Avgusta, početak septembra. Tako je. Kada jeleni riču, to ste vjerovatno videli već storije. Jeleni su mnogo napaljeni. Ali da, sad sam tamo pomislio kako mistifikujemo kao jeleni riču. Ali to može se sluša, jel? Može da se sluša. Da. Na nekom obližnjem molu, tipa mi smo, na pčela. Da, otiši, da. Pčela je idealna za to. Možete doći do vince do nekog mola, do kanala i slušati. To kreću uveče, otprilike. I u suštini da, nemojte ići u šumu jer mogu vas da... Okej. Okay. E, ali kad smo kod šume, ima super šetnih staza. Šetna staza Štrbac i šetna staza Karapanđa. Tako da, eto, imate napuštenu ciglanu u selu Stanišić. I dvorac, napušteni dvorac Baba Pusta, koji se bukvalno raspada, ali je prelep. Inače, kao u sred neke šumetine. Zove se Baba Pusta, a nalazi se u selu... Aleksa Šantić. Možete obići muzej Batinske bitke u Bezdanu. Socijalistička jedna građevina. Baš je dobra građevina, realno. I skoro su je renovirali, ja mislim. To je u suštini kao banja i oni imaju ono... Pačir, to nije kod nas. Pačir, to je Subotica, to nas ne zanima. Pa to je to. Koliko dana treba za to? To sam informacije, pa onda vi vidite. Da, vi ono kao googlajte sad, mislim, nećemo sve da vam sad kao na tacu, mislim, šta smo... Ali je mnogo lepo. Dođite u Sombor. A tebi hvala. Hvala vama. Hvala, što smo se izdivanili lepo. Hvala, da. Svako dobro.